svake godine ovog dana, u stvari dan oslobođenja grada Pirota od Turaka, polaže cveće i odaje počast poginulim ratnicima. Za nas je to u stvari svečan i veseo dan, da vam kažem zašto. Mi smo ovde da bismo odali počast onima koji su poginuli da nama u budućnosti bude veselo, slobodno, srećno, zabavno, da igramo. Zato ne treba ove dane koristiti da budemo namršteni, da budemo ozbiljni, nego da u čast onih koji su položili svoje živote za našu slobodu i za našu veselost, budemo i mi veseli. Ovaj dan je za građane Pirota, ja bih voleo da to na izvestan način još akcentiramo veselošću, tako da i mladi naraštaj, i mladi ljudi, a da vam kažem, ovde su živote dali upravo ljudi od 20 do 30 godina. Znači, treba animirati i naše đake, sve nas koji živimo ovde, da na jedan veseo i svečan način odamo poslu tim poginulim našim generacijama.